Dobar dan, gost današnjeg podcasta je profesor dr. Stevan Stankovski sa Fakulteta tehničkih nauka u Univerzitetu u Novom Sadu. Profesor, možete li mi reći na koji način i u kojoj meri ste uspjeli u sebi da pomirite inženjersko i pedagoško, odnosno profesorsko iskustvo? Da li su tu dva procesa koja su išli istovremeno ili su se razvijala jedan nakon drugog? Ta dva procesa su išla paralelno i ja kažem da sam možda imao i sreću zato što su ta dva procesa išla paralelno i mislim da sam kod sebe dobro razvio tu inženjersku komponentu i upravo mi je ta inženjerska komponenta pomogla da bolje, po mom mišljenju naravno, izvodim i onaj procese koje su vezane za obrazovanje, za edukaciju. Jer ono što kroz realne probleme susretneš, prosto ni u jednom udžbeniku ne možeš da pronađeš, i ono što je po meni isto jako važno kada radiš realne probleme, onda zapravo vidiš koliko je znanje mora da bude integrisano da bi rešio neki problem. Bez obzira što ti se na početku čini da ti je za rešavanje recimo nekog upravljačkog zadatka dovoljno samo znanje iz recimo automatike, ti zapravo vidiš da ima tu i znanja iz elektromagnetike, energetike i niz drugih stvari koje mi izučavamo na fakultetu. U kojoj mjeri je, potrebit ću termin koji je postao fraza, saradnja s privredom važna za inženjerskom obrazovanju i koliko je moguće u današnjem vremenu? Jako puno zavisi od sektora kojim se bavite. Mislim da bez saradnje sa privredom nikad zapravo obrazovni proces ne može da bude dovoljno kvalitetan. Mi sada imamo, pogotovo u IT sektoru, ogroman pritisak da nam studenti jako rano odlaze na neke prakse i onda kroz te prakse praktično, možda je teška reč, budu namamljeni da ostanu u tim kompanijama i onda imaju problema da na vreme završe fakultet ili ga uopšte ne završe. I to je loša stvar. Mislim da je, kada govorimo o nastavničkom kadru, ona neophodna. Mislim da je dobar deo evropskih projekata vas zapravo kroz svoje prijave i način organizacije primorava da sarađujete sa privredom, a to znanje i iskustvo koje dobijete kroz saradnju sa privredom je dragoceno i ona u onoj povratnoj sprezi unapređuje obrazovni proces. Pomenuli ste projekte. Šta za vas podrazumijeva koncept projekta? Generalno, kad sam prvi put ušao među inženjere, tad sam čuo za taj termin i nisam baš imao jasno poimanje i dan danas ne znam sve komponente. Projekt zapravo označava kada vi imate neku ideju i od te ideje zapravo dođete do konkretnog inženjerskog proizvoda. Znači, kroz sve faze životnog ciklusa prolazite. Znači, prikupite zahteve, analizirate te zahteve, uzmete da projektujete, kada isprojektujete, onda krenete da napravite to, kada napravite, istestirate i na kraju dobijete gotov jedan inženjerski proizvod. Bez obzira da li je on u hardverskom obliku ili je u softverskom obliku. Koliko je naučno-istraživački rad bitan, odnosno kontinuitet u tome, koliko je moguć u uslovima u kojim mi živimo i radimo? On je neophodan. Bez toga zapravo kao da se bavite aktivno sportom i onda prestanete da trenirate i onda mislite da ste i dalje sportista. Znači, svi ljudi koji su u visokom obrazovanju moraju da se bave naukom. Sad, šta se podrazumeva pod tim, to je naravno široko pitanje i može da bude širok
odgovor, ali mislim da je najvažnije pratiti šta se u pojedinoj oblasti dešava. Mi smo, nažalost, na visokoobrazovnim institucijama podeljeni na jako male grupe. Možda čak i nemamo grupe, imamo pojedince. I to jednostavno nije dobro, jer sa tog stanovišta mi ne možemo da ostvarimo velike naučne rezultate. To doba individualizma u nauci je davno, davno prevaziđeno, pre stotinak godina. Mi sada moramo da imamo velike grupe, te velike grupe samo mogu da ostvare neki rezultat. Bez obzira koliko je pojedinac u toj grupi važan, on jednostavno ne može sam sve to završiti. Šta mislite o naučno-istraživačkom radu u domaćim okvirima u odnosu na ono čiji se rezultati plasiraju van? Šta je važno? Mislim regionalne okvire na kojima se govori jezici više Jugoslavije. Mi smo primorani da objavljujemo, mislim da čitav region je tako napravljen, ne samo ne region, mislim da to nekako postalo moda u svetskoj zajednici, neki menadžeri su želeli da iskontrolišu kako ljudi u visokom obrazovanju ili naučnim institucijama rade i onda su napravili neke norme vezano za broj radova, kako se rangiraju ti radovi i mi smo puno više orijentisani, odnosno dobar deo je orijentisan na to koliko sam radova publiko i to zanemarujući suštinu. I to je potpuno pogrešno. Mi zapravo ne treba da budemo prepoznati po broju radova, znači evo recimo ja sad dođem kod vas i tražim od vas da mi kažete šta je vaš najbolji, šta možete da mi pokažete u vaših naučnih rezultata i vi mi kažete objavio sam 100 radova u časopisu. Gde je konkretan proizvod, gde, ko to primenjuje i tako, to smo potpuno zanemarili u nekoj naučnoj komunikaciji, neki jesu, neki nisu, a to je pogrešno. Znači, prvi plan treba da budu rezultati koje smo ostvarili i ko koristi te rezultate. Mi zapravo, što imamo više korisnika naših naučnih rezultata, mi smo bolji istraživači, a ne koliko imamo... Kvantitativno. Tako je. Moj prvi susret s vama je bio, vi se zato ne sjećate, u Novom Sadu, dolazili smo gospođe Lije i ja na fakultet, i bili su neki stranci, tu je bila moja nekadašnja mentorka, profesorica Felbabu, koja je nešto provodila, i ja sam tad bio odavde, ono, zemlja relativno sveže posle rata, mi smo još imali tu neku fascinaciju strancima, ono, došli stranci i upi, neko će nam nešto pomoći, a vi ste tu ili s gnušanjem, rekli su, oni su obični kradljivci ideja. E sad, recimo, nakon 15 godina, nadolazim na to vaše sve više, ja recimo i ove nametnu te standarde lista, ova lista, i to u neku ruku smatram kao krađu ideja, jer u velikoj mjeri se nameću nama da neku dobru ideju plasiramo negde koju će neko šesti može da koriste, a mi budemo sretni zbog toga što je neko negde objavio. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa i dan danas je to prisutno. Znači, možda ne u onom obliku koji je pre bio, pošto smo u međuvremenu i mi stasali i razvilo se i u naučnoj zajednici ono nešto što zovemo tržišna ekonomija, vođenje računa o pravu intelektualne svojine i to sad jasno je da više ne može kao nekad dođe neko i reći daj da saslušam vaše ideje šta imate, ja ću vam organizovati neke pozive da dođete i tako da plasirate te vaše ideje. Toga više nema, ali ono što je prisutno, a to je da, recimo, to konkurisanje na strane projekte je prilično diskutabilno u stepenu prolaznosti i svega toga. I ono što sam ja, recimo, bio ogorčen kako se organizovalo u Srbiji recenzije naučnih projekata koje imamo, te recenzije, sve su bili strani recenzenti na našim domaćim projektima. To je za mene jako loš potez, jer mi smo sve svoje ideje pustili, dali nekome, neko to pregleda i neko na osnovu vlastitog iskustva procenjuje u svom okruženju, u svojoj zemlji, da li je to dobro za moju zemlju ili ne. Ja mislim da je to pogrešan potez, ali eto, duboko verujem da ja nisam usamljen u tom mišljenju, samo mi nismo donosioci tih odluka koje mogu... Problem, recimo, ako smo mi autori. Ja isto to smatram, recimo,
lijepo je da neko nešto objavi vano. Ja znam kolege, recimo, koje su radili teorijske aproksimacije nečega što nikad nisu vidjeli, i to je očito ne ide u neke eminentne časopise, oni imaju što vi kažete papir, final result, tu ne postoji. Tako je. Mislim da je mnogo korisnije u svojoj maloj mikrozajednici raditi nešto što može da. Treba imati i ovo i ono, ali taj neki balans među domaćeg. Nas se nekako u akademskoj zajednici forsira, pretpostavljam da u Srbiji isto, ako ne radikalni, forsira na to izdavanje nečega ka vani, dok se to neko domaće izdavaštvo ne njeguje, ne forsira se. Nemamo mi obavezu da ažuriram udžbenik svake 3 godine. Primjer tako i radi. Da, kod nas u Srbiji je napravljen upravo zbog pritiska ljudi koji razmišljaju slično kao ja. Mi imamo, da kažem, taj jedan pristojan balans, znači tu moram da budem dobar. S druge strane, treba otvoreno reći da dobar deo akademske zajednice je sklon raznim izbjegavanjima realnih rezultata, i mi smo zapravo se bili primorani, pošto smo prestali jedan drugima da verujemo. Krajnje je neobičajno da, recimo, na nekoj domaćoj konferenciji ili tako se odbije neki rad, kada dođe da kažem, diskusije o nekom radu, nema teže žustrine, nema dovoljno pozitivne kritike u svemu tome, i onda smo mi rekli, dobro, pošto smo takvi kakvi jesmo, mi smo se okrenuli, eto, nek neko drugi procenjuje da smo mi dobri ili ne. I onda se to shvatilo kao na zapadu kao jedan ogroman biznis. Vi sada imate časopise za brzo objavljivanje. Nekad pre, recimo, 10-15 godina ja sam se borio i smatrao sam su to predatorski časopisi. Sad je 80% časopisa zapravo na brzom publikovanju. Quick release. Tako da sam ja, eto, bio na verovatno pogrešnom putu, zato što nisam shvatao koji je to zapravo veliki biznis. Ja duboko verujem da je akademska zajednica u Srbiji na objavljivanje, znači samo na objavljivanje časopisa, potrošila preko 10 miliona evra. I to je lako izračunati, broj objavljenih radova, to je samo za objavljivanje radova. A sad kada pogledate koliko vam energije treba, koliko sati treba da uredite neki tekst i tako, ja mislim da smo mi bez 50 miliona evra ništa. Kako je vaše mišljenje o peer review kao koncept? Dobro, to mislim da je... Jer to je postalo standardizovano, ranije su bili recenzenti koji su radili velike količine, procesuirali sad to. Mislim da je to okej, to je način na koji je akademska zajednica, odnosno, pre svega, mislim, izdavači se odlučili za taj koncept. Pošto recenzenti su anonimni, ne plaćaju se, i to je, hajde da kažem, prilično jedan dobar koncept. Sad sam vidio da neki izdavači, ako izvršite određeni broj recenzija, dobijete neki popus da objavite u tom časopisu rad. Tako da, mislim da je to okej, da je dobro da vas neko drugi pogleda. Znači, ja nisam protiv toga da mi ne objavljujemo, je tako? Jedino moramo naći meru. Taj kvantitet jednostavno nije slika kvaliteta. Ali navjetno će, glas u Srbiji je to daleko definisanije. Kod nas je tek sad, mislim, od prethodne sjednice senata da se primjenjuje zakon, novi zakon o visokom obrazovanju, koji ima tačno definisanje. Šta ko mora da ima, kod nas je to ranije uređeno. Tako je, mi smo, tako je, imate brojeve, one šifrice, tačno kao šta mora, koliko. Mislim da kod nas je to pre jedno 20-ak godina uvedeno iz prostog razloga, a mi kao akademska zajednica nismo uspeli da, da kažem, u nekom neformalnom smislu održimo kvalitet, pre svega doktoranata i doktorskih disertacija, i mi smo zapravo sami krivi što je došlo do toga. Kako je vaše mišljenje o bolonjizaciji?
nešto da kažem o Bolonji, o bolonskom procesu, nego mislim da je bolonizacija, jer je to u nešto spušta, da su univerziteti ušli i da su adaptirali to kako mi odgovara. Tako je, ja mislim da to već su ljudi prestali da razmišljaju realno o tome, da je imalo nekih prednosti, ali te prednosti, ako bilo koga pitate ko je žustro branio bolonski proces, zapravo ne mogu da se nabroje po meni na prste jedne ruke. Ono što je, mislim, dobro da je na evropskom nivou pokušalo da se ujednači obrazovanje i mislim da je verovatno cilj kreatora Bolonjske deklaracije bio upravo to da imamo koliko je moguće jedinstven obrazovni sistem na čitavoj Evropi da bi fluktuacije radne snage bila jednostavnija i da bi deca, studenti mogli lakše da prelaze sa jednog univerziteta na drugi univerzitet prikupljajući na taj način znanja. Šta je za vas kompletan univerzitetski udžbenik? To je jedna od kategorija koje su bitne kao publikacije nastavnika. Šta čini kompletan univerzitetski udžbenik? U kom momentu je neko zreo da napravi univerzitetski udžbenik? Ja se dobro sećam akademika Branka Popovića, koji mislim da je neprevaziđen sa svojim udžbenikom osnova elektrotehnike koje ima. Ja se sećam, on je bio kao student, kada je rekao kako ja mogu da napišem udžbenik bolji od udžbenika Jovana Surutke, takođe akademika, koji isti taj udžbenik pisao. Mi moramo biti svesni toga da, to je moje mišljenje, da ne može svaki profesor da napravi kvalitetan udžbenik. Da mi moramo da priznamo međusobno da je Petar Petrović napisao najbolji udžbenik i da prihvatimo taj udžbenik da koristimo u svom obrazovnom procesu. A da se na neki način kroz zbirke zadataka ili neka druga pomoćna da kažem udžbenička oblike dopunimo ili nadogradimo neki osnovni udžbenik. Jer ja stvarno kad gledam i za to je potrebno ogromno vreme i ogromna energija i mi uslovljavamo mlade ljude koji imaju nekoliko godina radnog iskustva da bi mogli da napreduju u zvanje vanrednog profesora, to znači samo 5 godina nekog iskustva, da napišu udžbenik. Vi možete napisati udžbenik, ali pitanje kvalitete. Da li će držati test vremena? Apsolutno. Problem plagiranja. Koliko je prisutan, koliko ga internet pogoršao, odnosno olakšao njegovu detekciju? Jel ste se sretali s tim u svojoj akademskoj karijeri kao recenzent, kao mentor, učesnik konferencija? Ja lično nisam prepoznao, da kažem, takve situacije, ali sam bio žestoki borac tamo gde su ljudi uočili takve probleme i to je isto jedna od, da kažem, boljki visokog obrazovanja, upravo zbog toga što nam je nametnut kvantitet i ljudi onda u tom kvantitetu posežu za raznim sredstvima. Lepo ste to rekli, posežu za raznim sredstvima. Trudili smo se da se borimo protiv toga, ali verujte da smo, recimo, koliko meni poznato, samo jedno naše kolegu na etičkom odboru kaznili. Kaznili smo nekoliko studenta, govorimo o čitavom univerzitetu u Novom Sadu, kaznili smo nekoliko studenta koji su zapravo propisali tuđe radove. U kompletu? U kompletu i tako. I ono što je, recimo, interesantno, kada sada pogledam unazad, kako je zapravo su otkriveni plagijati. Nas dvojica smo odlični prijatelji, sarađujemo i u jednom trenutku
znamo svako kako, za kojim sredstvima polažemo, nas dvojica se posvađamo i onda vi u znak osvete mene prijavite da sam ja u jednom trenutku radio neetičke stvari. Znači, u 100% slučajeva tako su prijavljeni plagijati. Znači, ne zato što je neko bio savestan pa je prepoznao, nego iz... Osjeti, kao ljubavna svađa, ono, bađenje prljevog veša i zlazi političari kad se svađaju. E, otprilike tako, sad sam ja odjednaput rešio da isteram stvar... Da budem pošten. Pa, to pošten je širok pojam ovako, ali eto da, pre svega, skrenem pažnju kako je neki kolega loše radio. To je ono što sam vam i malo pre rekao kada govorimo o domaćim konferencijama, nema dovoljno kritike. Znači, i onda to, kad svi izbegavamo jedan drugom, da otvoreno kažemo, e vidio da si pogrešio, ovo trebaš da ispraviš, ne mogu ti prihvatiti rad na domaćoj konferenciji, i kad vratite, čovjek će se zapitati, možda će biti povređen u tom trenutku, ali ako to mi nije bilo zle namere, nego sam ja detaljno pročitao tvoj rad i hoću da ti pomognem, trebaš da budeš zadovoljan tom recenzentu koji je potrošio svoje dragoceno vreme i pomogao. Znači, ja se dobro sećam svog doktorata, kad sam predao prvu verziju, i nisam predao svom mentoru, nego sam predao članu komisije. I u meni, ja se sećam, vrati, sve crveno. Ja bio očajan. Znači, ja sam hteo što pre da doktoriram, da zatvorim jedno poglavlje, i on je kulturno rekao, Stevo, ti to ne moraš da prihvatiš, ali bi bilo dobro. I posle onog šoka, kada shvatiš da moraš još da radiš i misliš da si završio, i onda kad sam pogledao, zapravo sam bio ekstremno zahvalan tom profesoru i onda sam to uzeo kao princip rada sa svojim doktorantima. Da, kad mi preda prvu verziju, da mu što pre dam odziv i da što pre pregledam detaljno, da ispravim i pravopisne greške i suštinske greške i tako. U kojoj mjeri tu mogu pomoći ovi softver? Treba sam namjerom mrežinu softver, iako mi je ispravno za ispravljanje plagijarizma. Mi imamo, prvo, imate tu razne vrste plagijarizma. Ako vi uzmete engleski tekst i prevedete ga na srpski, to niko ne može. Ja bar mislim da teško da će ti standardni softveri da to urade. Te kako može? Obično, ako je to radio neki inženjer, uradio ga preko Google Translate, ali Google Translate postao toliko dobar, tako da ako imate sumnju možete da učitate, otprilike to može da se pozna. Slažem se da... Govorim iz prevodovačke perspektive. Znam, takve stvari mogu relativno da se otkriju, ali mi gledamo, imamo Authenticate kao software koji koristimo na univerzitetu, pomogne nam, jednostavno nam pomogne, ali mi moramo da budemo svesni toga. Možda taj plagijarizam, čist plagijarizam kada uzmete tuđe delo i nije toliko zastupljen, koliko ima realno onog malog nekog autoplagijarizma. Jer vi uzmete svoj rad pa malo ga izmenite, pa nadogradite, pa ovo, i onda taj procenat, da li je 15-20%, šta je prihvatljivo, da iz rada koje sam objavio na ovoj konferenciji uzmem 30% teksta i objavim na nekoj drugoj, da li je to, prosto je nemoguće tu količinu radovo objaviti, ili da se međusobno dopisujem. Ja se, evo, sam već ovo da kažem, da završiti. Meni je najbolje bio jedan moj kolega koji je rekao, kada se pravi onaj spisak literature, uzmi samo koja je ta količina stranica koji si ti naveo, koji imaju ti radovi, udžbenici, pa to je nemoguće da se ti pročita. Znači, a mi sada, zbog citata i svega toga, smo prisiljeni da imamo puno radova. Realno, niko to ne pročita. Pročita jedan mali segment, pa prijavi to kao da je pročita. Tako da, eto, neke stvari su nam nametnute, tako je vreme, i mora sigurno neki
neka prelomna tačka da dođe i to će sigurno opet biti neka ekonomska, da kažem, prekretnica. Kao što sam rekao, na početku su neki menadžeri rekli kako ćemo da kontrolišemo da li ovi rade ili ne rade, koliko rad ovo objavljuju, to je trenutno... Neki vid ljestvice koja pravi određene rezultate. Osim inženjerske i profesorske karijere, koje druge aktivnosti imate? Znam da ste bili sportista, raznim hobijima i tako dalje. Ja se dalje redovno bavim sportom, mislim da ispod 5 treninga nedeljno bavim se trčanjem. To mi je, da kažem, konstante, uživam dosta u skijanju, u zimi, leti u plivanju, trudim se da budem aktivan. I tako, idem na ova veteranska takmičenja, Balkanijade i tako. To je ovako mali adrenalin, ali kad pogledam kako mi izgledamo u odnosu na ove mlađe, to je stvarno ovako, skoro kao crtani film. A neki side projects? Znam da ste nekad pominjali da američke somčiće u nekom kontekstu. Ta priča je jako zanima, jer ste mi uhvatio onako iz prikrajka nekak. Zapravo, mi smo... Vreme krize čovjeka natera da razmišlja, jednostavno ako ste vredan i sposoban, onda želite da radite nešto, da zaradite neki novac. Svi smo mi prošli neke teške situacije, nažalost vi ste bili u mnogo goroj situaciji nego mi iz Srbije. I onda sam u jednom trenutku čuo da ako gajite somove, da tu ekstra dobra zarada. I onda sam ja sa jednim kolegom napravio firmu koja se bavila uzgojem, da kažem, ovih... Krenuli smo sa vijetnamskim somovima i to je fascinantno, mislim, kako ono u maloj količini vode mogu da kažem, prežive, da napreduju. I jedno vreme smo se bavili time, onda kada su došli, da kažem, poslovi koji su orijentisani na ove inženjerske stvari, onda smo zaboravili. Ali je bilo ovako interesantno, mi smo to sve automatizovali, to hranjenje i sve to, održavanje vode, prečišćavanje. Oni nešto na visoku temperaturi žive, jel? Da, oni, recimo i to mi je bilo interesantno, to sam saznao, mi smo bili dobro održavali temperaturu i mi dođemo i pogledamo, somovi imaju bele brkove. Šta je ono? Oni se smrzli, a temperatura vode bila 19 stepeni. I to je, recimo, bio znak bolesti odmah, recimo, takve stvari smo saznali, bilo interesantno, ali, eto. Po vašem mišljenju, kakva je perspektiva visokog obrazovanja na našem prostoru? Imali smo neku veliku zemlju koja imala neki sistem, sada ima male zemlje koje imaju svoje sisteme, kuda ide dalje? Subjektivno, čisto bez... Ja mislim da... Evo, recimo, postavit ću vam ovako pitanje. Da li vi znate ko je, recimo, trenutno najpoznatiji srpski naučnik? Dovoljno govorimo o tome u kakvom smo sistemu obrazovanja. Znači, mi, inače, po meni, trenutno najpoznatiji sa ovog prostora je profesorica Gordana Vunjak, koja je u Americi i ako pogledate, ona je stvarno i ubedljivo najcitiraniji naš autor, bavi se biotehnologijama, radila je nekad 90. godina na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ali ona opet jeste potekla sa naših prostora i to sve, ali njeni rezultati nisu vezani... Geografski za naš... Tako je. I to je naš veliki problem, opet se vraća. Razbijeni smo na pojedince, na male grupe i ne možemo da ostvarimo velike rezultate. I posljednje pitanje, položaj kulture danas? Ja mislim da je tragično. Da su došli neki drugi trendovi koji su nam nametnuti pred svega kroz javne servise, koje uglavnom starije generacije
prate, s druge strane, kroz društvene mreže koje uglavnom su nametnute, odnosno ne nametnute, nego koriste mlađi ljudi, nametni su potpuno neki drugi standardi i to po meni je dosta loše. Znači, ja gledam recimo koliko malo diskusije ima među mojim kolegama o knjigama koje smo pročitali, o filmovima koje smo pogledali, da ne kažemo o pozorišnim predstavama koje smo pogledali, i mislim da je to nekako nametnuto i da pre svega nosioci vlasti moraju da promene taj trend. Kultura govora koja je prisutna u javnom prostoru po meni je jako, jako loša. Da generalni koncept je da bilo koja emisija je kulture ide u terminu za light erotske filmove, 11 naveče, otprilike, i to traje 15 minuta. Tako je, i vi kad slušate te ljude koji su, pogledajte samo naslove na novinama, na portalima, tako je, tako je, sve ono 30 sekundi, 15 sekundi je nešto da privuče pažnju i da nije ništa. Tako je, i tu se tačno vidi ta neka matrica, to je prilično loše. Da, matrica koja nas je. Hvala vam puno, profesor, bili mali gosti. Hvala.